Dobrodošli u moj novi video. Evo, malo se balira. Zelena kuruza nije baš najbolje uspjela. Sad malo baliramo. Evo, ovo je Sipma D279 na letve. Ovo je 577 DV 579, lažem. Nešto ne valja, evo. Jebe ga nešto. Suv kao baru. Malo ga jebe naptica. A dobro, ide polako. Ovo je još malo je bala gotova. Evo, tamo pokazuje, a ne vidi se jebiga koliki je pritisak. Evo, još malo sabijaju, neće u crvenom. Evo ga, ide, putuje. Da, vidit ćemo sad šta je. Ja sad vremena snimam za YouTube kanal, za Farmer TV. Evo to striki radimo, sad će ispast bala još malo. Malo nešto jebe. Evo ga. Da vidimo kakva će balica biti. Sipma. Strojčina. Eto, ima letvece. Evo ga. Malo da vidite kako to izgleda. Lijepo izgleda, evo balica. Baš i nije nešto napravljena. Mene neko jebe, kužite, a snimam ovo sranje pa. Se ne ljutite, zar to tako treba? Ništa meni nije palo s neba. Ja imam neku što u duši krije. Šta ih briga kako živi. Opet ću da pijem. Zar to tako treba? Ništa meni nije palo s neba.
Evo se Iko balira. Mora malo ugasiti, jebe ga kvačilo. Evo putujemo polako. Budemo još snimili gdje oma, tamo bale. Jedno kuruze moje. Jebi ga, vidiš. Farmer polako, ali sigurno napreduje. Jebi ga, evo ga. I krećemo u akciju još jedne bale. Nismo vidjeli kako je to bilo krenulo prošli puta. Evo mali IMT-ić radi ko lud. Ovo je bilo svega, to nije kuruza špricana, u zeleno je omotana, nije dobro izrasla. Kasno se je sijala, ali dobro. Jebala je suša, sve sjebala suša. Evo vidite kakva je zemljica. Nikakva. Malo radi ko kineski sat. Samo polako. I po gasu. Evo ga. Samo rokaj, kužiš. Tu nam je kupica blizu. Tu sam dole niže djecu vodio na kupanje. Nekih 500 metara. Možda kilometar. I tako jebi ga, vidite. Zgrnuto ekstra, nema tu. Lajkajte, subscribeajte, pretplatite se. Idemo do 100 novih subscribera, jebi ga. Borimo se i mučimo. Polako. Aj Bog.